snaškoj šanse da se ti rodiš abnormalno malo. Imaš milion tih kao nekih drugih, drugih bukvalno, koji se takmiče. I baš si se ti rodio. Znači, ti si već pobedio jednu životnu bitku koju milion njih nije. Bile su reči Mihajla, zvanog i poznatijeg kao Bojaža. I danas reagujemo na apsolutno zilion mimova koje sam ja vidjela da su aktuelni na TikToku. Generalno, ovo je postalo sve jedan veliki mim. By the way, ostavit ću vam link da poslušate ceo taj podcast u opisu profila, da vidite gdje on to izrekao. Mogu vam reći da sam zapravo poslušala ceo podcast i ovaj mali moment za koliko su se uhvatili koji se mimuje. Apsolutno se slažem, presmešan je, ali poslušajte ceo podcast zato što zapravo jaži mnogo neke dobre stvari. Pričao, ja se oduševila zapravo koliko... Ono, nekako sam malo dublje ušla u njegovu personu, u njegov život i šta već ne. Tako da realno kapiram ono, svi se sprdamo, ali gotiva je lik. Kaže, Bojaže tip lika koji taksisti kaže da ga vozi kući umjesto da kaže adresu. Bukvalno ono bleju taksi u Bojaži kao, vozi me kući. Ovo vam je adresa, gospodine. Vozi kući. Tačno mogu vam zamisliti. Ne, buraz, najjače. Kaže, Bojaže tip lika koji nakon izlaska kaže, društvo, trebalo mi ovo. My braća, my brothers, meni je trebalo ovo. Dobro, ali jedno telo je kao tako neki druželjubni lik, ono, mislim, moja braća, tu su moja braća. My family, my brothers, moja braća. Bojaže tip lika koji lebdi u zraku kad namiriše burek. What the heck? Ne, ovo mi nema smisla, realno. Baš nedelo je kao da vodi ono tu neku ishranu, razumiješ, da uđe u burekđenicu i to meni... Još baš deluje da se hrani onako clean, piletina, salate. Jel'o je, brate, da izlazi po fancy restoranima i ono kao... Hvala. Bakšiš? Evo, 100 evrića. Ne deluje mi baš kao lik koji bije ono masan burek. Ali realno zamisli Bojaže da jede masan burek. Kao gledaj mu facu i zamisli da jede masan burek. Vrte, realno ne ide. Bojaže tip lika koji proguta knedlu kad je u nevolji. Ja mislim da mi treba da bežimo. Mislim da treba da bežimo, nećemo nikakve probleme. Nećemo nikakve probleme sada, ništa. Jer znate koja šansa bila da se mi uopšte rodimo. Abnormalno mala. Nima još generalno deluje kao osoba koja bukvalno fura taj neki mafija style, ali baš mislim da privatno lik uopšte nije mafija. Bojaže tip lika koji protrlja ruke i kaže mamma mia preko što gre da jeste. Alo, a ovo mi deluje kao on. Ovo mi deluje kao Bojažna keca. Mamma mia. Bacite subscribe ako do sada niste, da i vi pošaljete poruku univerzumu da ste bacili subscribe na moj kanal. Da nećete da rizikujete da se i vama nešto loše desi u životu. Tu i za ceo dan ne uradiš sve što možeš. Za ceo dan ne daš svoj maksimum. Kako se ophodiš prema drugima, ophodiš se tako i prema sebi. Zato se ophodi najbolje što možeš. I baci taj subscribe. Jer to je samo tebi jedan klik koji ti ništa ne znači u životu. A meni znači mnogo. Mojim spilerima znači mnogo. Ovom čaju koji pijem svaki dan znači mnogo. I baš zbog toga, baci subscribe. I nemoj da si džubre, da te mrzim. Znači, klikni i lijepo baci taj subscribe i pošalji lijepu poruku univerzumu. Ne, ljudi, ja bi sad ozbiljno kao bacite subscribe, bit će stvarno zanimljivih klipova. Spomno džajno če, zezamo se, sprdamo se. Pričamo o raznim teorijama zavere, conspiracy theories, sve i svašta imate na mom YouTube kanalu, bukvalno samo bacite subscribe i kao vidjet ćete šta se ima na mom kanalu i hvala vam, idemo do 300.000 spilera, nadam se da uživate u sadržaju koji plasiram za vas. E, znate što je najsmešnije kod ovih forica? Zato što vi kroz sve ove forice zapravo zamišljate Bojaža kako je u daily life situacijama i reaguje na sve te stvari i onda ti je to smešno, ali ja vam se kunem kao da zamislite bilo koju drugu javnu ličnost, ne znam, evo da zamislite lepu Brenu, kao bukvalno lepa Brena je tip osobe koja bi jela ananas sa čarapom za doručak i sad vi zamišljate tipa lepu Brenu kako jede ananas, realno već ti je smešno, razumeš, kao bilo koju javnu ličnost da pokušate zamislite u takvom nekom obliku, vam je već smešno. Kaže, važe tip lika koji začepi uši i viče la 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 la. O kure pare droga, la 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 la. Bože tip lika koji kaže ptičicom je rekao.
A ja mogu da zamislim da je vojaž tračarica. Mogu da zamislim da ima taj neki moment tako da voli, ono se okupi sa društvom i kao neku duboku umnu temu i kaže odakle mi informacija da će taj da potpiše za nastup za 10.000 evra. Pa brate, ptičica mi je rekao, znaš, ne sam tičulica, ne sam da odajem te podatke. Došla mi je moja ptica, moj čuvar, i rekao mi je. Alo, to ste mi spileri rekli u forum, kaže vojaže tip lika koji plati kurva 20 evra i kaže ali ovo nisi ti, nemoj ovo da radiš. Brate, a da! Ako uzme kokice dok se neko svađa. Ovo je light, ovo je baš light. Ja baš mislim da ne bi uzeo kokice. Ja mislim da bi bio on... Nemojte ovo da radim. Ovo niste vi, ovo drugari niste vi. Zašto ovo radim? Spadaju kontradiktorni ovi mimovi, kažem, zato što je on iz fazona, ono, u pesmama idemo mafija, Balkan, bebo. Gas, jako, lomi, sada, roka. Znaš kao, ima taj neki fazon i onda su ljudi iz fazona kao on je dobrica, znaš, light je. Ali zato što njegova faca je takva, razumeš, ono baš i taj mafija fazon koji iznosi, super ga iznosi, nekako mi se to čini da mu je sve alter ego, ali znaš kao, baš mi je, znaš, ono nekako ovi mimovi sa njegovim pesmama su mi totalno kontradiktorni. Vojaž je tip lika koji na času... Na upisivanju ko nije tu, kaže ko nije prisutan, nek se sam javi, hehe. Vojaž je tip lika u filmu koji bi, kada se sprema tuča, on bi rekao, drugari, mislim da imamo društvo. Mislim da imamo društvo, a ja sam baš iz fazona bio bi, nemojte braću, nemojte, ja baš mislim da ne bi tako rekao. Vojaž je tip lika koji kaže kad se desi nešto loše, ah, nagrabusili smo. Ovo je dobro. A, nagrabusili smo. Vojaž je tip lika. Kad dobije ideju, upali mu se lampica iznad glave. Vojaž je tip lika koji kaže caruje, snaga klade valja. Da, bukvalno. Vojaž tip lika koji tapše kad avion sleti. Vojaž je tip lika koji se hvata u vozić kad krene moji su drugovi, biseri i rasu. Ove dve posljednje su najveće, brate. E, to vam kažem, tako miše. Dele, moji su drugovi, biseri i rasu ti po celu svetu. Brate, ovo je kao sve pozitivno što mu se dešava. Znaš, kao baš ne doživljavam kao da je ovo neki bullying na vojažu, bukvalno ne. Ima baš neukusnih nekih fora, mislim da sam sačuvala. Neke fore su baš neukusne, razumeš i vidiš da je bullying, ali ovako neke forice, top mi je, brate. Nemam pojma kako se vama čini ovaj mim. Sam previše blaga, ali to je neko moje iskreno mišljenje. Stvarno, ono, ne hejtam ga, brate, ne poznajem čoveka, ali mimovi su mi fenomenalni. Idemo dalje. Znaš koja je šansa da se ti rodiš? Abnormalno mala. Jer imaš milion tih kao nekih drugih bukvalno koji se takmiče da dođu do toga da se rodi. Ali ova braća koja organizuju bleju gde su ono kao vojaže tip lika, ne brate, ja želim svojim ljudima da blejim majkim, koliko sam se ismjela, stvarno su legendarni. Znaš koja je šansa da se ti rodiš? Abnormalno mala. Jer imaš milion tih kao nekih drugih bukvalno koji se takmiče da dođu do... Čale koji mi drži lekciju kako je on ustajao u 3 ujutro. Roditelji stvarno imaju taj neki moment da ne mogu da osveste da smo mi Gen Z, da kako je naše vreme i njihovo vreme nisu iste stvari, kao brate i za našu decu i za decu dece, apsolutno neće biti isto, što je logično. Znaš, kao brate, pre kako se odrastalo, kako se sada odrasta, pazi, evo, možete sada vidjeti da klinci bleje na telefonima. Ja prva nisam blejala na telefon i sad ja ne mogu da dođem i da kažem nove generacije što bile 24/7 na telefonu. Ja da tako dođem, ja ću da ispanem keva koja nije cool. Ja treba da budem keva koja će da uzme taj telefon u ruku, taj tablet, da vidi kako se to koristi,
i da kao igram igrice sa detetom ili što već ne, da kao pokušam da se edukujem, a ne samo da budem zatucana osoba, jer meni su takvi roditelji, ja vam se kunem zatucani, kao baš ono, pišite mi u komentarima da li imate možda takve roditelje, mislim kao no hate za roditelje, svi roditelji su divni, kako koji naravno, ali većina mislim da samo to radi iz neke najbolje namere, a zapravo uopšte ne shvataju koliko su oni loš primjer deci za tako neke stvari, jer mislim, evo kažem, meni se dešavalo hiljadu puta, igram kompjuter, brate, ja 16 sati igram Minecraft. I meni će da dođu moji spazona, ti nikad nećeš raditi normalan posao, ti nikad nećeš ovo, ti nikad nećeš ovo, pam, brate, dovedeš prve neke pare na računu. Prvi posao koji sam dobila, bukvalno je bio posao gde sam radila neke izazove preko aplikacije i bilo je fora, ne znam, kao challenge neki, dati neko 5 evra da lupiš jaja u glavu. To je meni bio prvi posao, nemojte pitati zašto. I od prvih para sam kupila Timo kapicu i parče pizze. Svakako, malo sam sad ja produbila u temu vojaži tip lika podcast. Ančička je krenula da drži podcast. Roditelji, kakvi god da su, to su vaši roditelji. I nemojte da im zamarite. Krašao mi se kompjuter, ali nema veze, nastavljam. Vaši roditelji, kakvi god da su roditelji, to su vaši roditelji. Oni vas vole najviše na svetu. I oni vama žele dobro. Niko vam nikada neće želeti toliko dobro kao što vam oni žele. Vaši su roditelji na kraju dana. I možda ne znaju dobar način da verbalizuju sve to. Zato što su i oni i dalje u duši deca. A mi su uvek bili deca. I mi ćemo za ovaj biti deca u duši koji ćemo nositi to sve u nama. I baš zbog toga ne treba da ih osuđujemo. Samo treba da ih razumemo. Jer ipak jednog dana ćemo i mi biti roditelji. I možda ćemo se baš naći u istoj situaciji kao što su oni sad. Da nastavimo. Kolatina, mala izgleda, diskrimina, kad je terorista. Apsolutno, znači, gleda ove mimove, ispoznane je ovo što se sada desilo. Poznaćete me na mnogo drugačiji način. I pazite kako reagujete na sve ovo, jer ćete istu takvu poruku poslati univerzumu. Kako je bi udario parkiran auto, buraz! Znači, ovo mi vam pričam, kao vrate, ne znaš da se smeješ da budeš sa onom, ovo je bullying, buraz, kao ovo je bullying. Znaš da malo želiš nekom smrt, malo je creepy. A šta je on uspeo, vidi ga ono budala, kako je on mogao da uspe, kao ono, bukvalno popišem se na njegov uspeh. Tako je. Ti šalješ, brate, tu energiju univerzumu. Univerzum to čuje. Alo, bukvalno. Vi ste vi vojaž tip lika, pišite mi u komentarima. Ostavite taj subscribe spileri, idemo do 300.000 spilera, hvala vam što me gledate u ovolikom velikom broju, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da bacite subscribe. Leave a like, bacite subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Budite pozdravljeni. Pa pa!